Kada je njegov pas. Je to tvoj pas? Pošto on tu živi, usnimljeno je. Ajmo ovaj internet. Tvoj pas, ovaj, na 123. Možda je to i 125, ja ne znam. Što se zaostaje na lancu, sad ste ga odvezali. Ajde, reci mi. Sad si priznao. Na njegov pas, ljudi moji, sad je priznao.